sana, so che non ci sto a condanna. Neka boje, ostanu boje. Duel, color, care. Ko je šofer sad? Pa šta kažemo, I'm baby, big daddy. I'm mama, big mama. Ha? Ljudi, dobro nam došli u naš novi video. Moj autobus, pričala sam vam kako bi... Moj voz, nije autobus. Ne, sam, meni je ovo visokom bio autobus, a ja sam bila ovaj... Šofer. Tako je, izvolite. Ja sam ti mašinovođe, ovo je sada... Voz. Aje, pa može. Aj sad je voz, sad me voziš. Je, pa lan tako, pa znaš, znaš kad se igru? Pa kako ti je, pa kako si voz? Pa nisam znao, Znaš ono bilo, tihu. Iz kuće je izleteo na ulicu Iva, sa zadihan zahuktao ko lokomotiva. Čihu. Da Bog sačuva. Ljudi, stigli smo u Visokom. Poželjeli smo, evo kupili smo hladne kafe da pijemo, izvolite vašu. Kako čio? Ima ova neka, nemam pojma, uglavnom, no added sugar, znači bez šećera. I dobra. Kapučino. Ja ga neću još pitati. Kod tebe kapučino, znači osjeti se da je umjetni ovaj zaslađivač, nije malo nešto. Ja uzeo sam čokoladu od pola marki, da Bog sačuva, ne znam na što. Ali malo, ali je čokolada, da Bog sačuva, tačno. Ne, sve je nekakva pobijela i to. Uglavnom, skinula sam plete, ostavila sam malo u frizuru danas. Te sad kad nisi da skinula? Ja, nisam ni znao da si skinula. Ostavila sam malo u frizuru danas jer sam imala neko slikanje, pa zbog toga je čisto onako malo radi promjene. Nije malo više. Pa jes, malo više promjena. Uglavnom, pletenice sam skinjala. Malo više slikanje, malo više snimanje. A to, da. Nego pletenice sam, ljudi moji, dugo skidala. Obično mi Ernad pomogne kad skinam pletenice, ali sad mu nisam dala. Pa nisam ni imao vremena, nemam pojma. Zato što me svaki put capcara. Tako da mu nisam sad dala. Uglavnom ja malo skidala pletenice, pa malo stanem, pa opet nastavim. Uglavnom dugo. Ja mislim da si smršala 2,5 kile. Treba se smaka. Sigurno je smršala 2,5 kile, nemošte da vjerujete kolika je kesa bila. Pletenica, oni, kako su taj, kosi. Da. Jesi joj stvarno. I ljudi, mi smo došli, svratili do Visokog. Hoćemo Jabukovu da vidimo da li je rodila, znamo da je rodila. Rodila, da li je uzrila. Ona je čak i uzrila, da li je ostalo išta na njoj, to ja, je sad pitan. To moramo vidjeti, pa koju jabučicu da naberemo, da ponesemo kuć. Možemo tako, bar jedna milica. Dobro si, sad ćemo mi nju probati, ja ne mogu ovi kafi još pit, možda tek kasnije. Dobro si ti nam rekla, moram je nešto probati. Znaš šta mi je, ubila me ona čokolada, sad bi nešto slano jeo. Tako mi je ubila ona čokolada. Ne, ništa, imao mi je ovdje onaj kao zaleđivač. Nije sam dobro rekla? Jesi. Zamrziva! Ti si rekla zaleđivač. Može zaleđivač, može. Jesi, što sam! Pa može i zamrziva zaleđivač, isto ti je to. Zamrzivač, nije ovo latičar, zamrzivač, dobar ovdje, znaš. Ima, može stati još koliko hoćete stvari, ali ništa nismo ostrpali nju. Imamo paprike, sjećaš se kad smo ne pripremali za pilovanje? Imamo njih. Ima ribe. Ima ribe za zaleđivač. Ima čak ćevapa od prošle godine. Kao ja pitam, ljudi valjaju ćevapa, kaže valjaju. Jesi to znamo, prošli godin ću valiti. A valjaju je, meni joj mogu ljudi, sjeti. Ljudi, no comment. Ne, ozbiljno. Idemo u pašć. Hajde vidimo, ima jabuka. Ako je jabuka da nešto nabije. Hajmo. Ako hajde. Nema, maka je na 10-15 komada. Radi u ludniku, jer život će... Ovo ono cvijeće, znaš ono. E, znaš ovo cvijeće? Ne znam. Pa ga ovako ono pricneš, pa ono ne znaš. Znam. Jedno ga. Jesi ti ovo radio kod djete? Nisam. Znam kako se ovo cvijeća zove. Čekaj, bogat. Buba. Gdje vidi ovo, Ernad? Buba. Gdje mi ono GoPro? Ne znam kako se zove. Pitat ćemo nekog. Nisam siguran kako se zove. Evo vidite, ja mislim da skoro svaka ovdje ovo ima. Ona se pricne, ali isto ko kad sazrije, majko da. Čekaj. Kad malo brže možda ovaj. Ima samo ono dotaknu se, kratko pa pukne. To mi je uvijek bilo drago rad kad sam bila mala. Čekaj, bogati, imali još neki. Ovo su neki još mali.
Da im očal, evo ga, ova je brzo. A da im očal ovaj. Jes mi ovo sad izazov. Ovo se cvijeće tako brzo razmnožava da je to nevjerovatno. Nađi nekog da je ko sazrio. Ja? Evo ovaj je, na primjer, dobar. Ovaj. Kada će kako ti pukni? Neće. Pa drag, jedna, da kako tebi neće? Neće. Čekaj, da nekog debelog nađi. Ovo. A, vidi, tek jesi vidio? I onda to sjeme odi. A, vidi ovo. Tek sad vidi, nisam to. Kako sam iz toga igrao? Mi smo se toga kao djeca igrali toliko. To je vrh. A, vidi ovo. To je vrh, ali nađeš tako debelog. A ne ovo... Evo ovaj ti je debel. Evo, skuću ovo. Ali ima ono, nekad samo ga takneš. Ima samo ga takneš. Evo ga, sve spogada. Vidiš. Sad je tebi to sve drago rad. Nisam tu znao. Sad je nisam to glavno cvijeće. Pogle, samo malo, evo ovaj, evo. Da im. Neću. Nije ni taj dobro. Evo ga. Evo ovaj. E, a vidi vamo, joj, kad se sjetim onog golača, ljudi, kad sam na njega, joj. Su, jedi jabuku, joj. Da bok, sad one i po... E, pogledajte ove jesenje boje. Znači, ovo su prave one boje za herbari. E, sad ćemo lagano da vidimo šta se dešava sa jabučicama. Laganica. Joj, me friza, je. Šta je? Pogledaj koje su dole pale. Jabuke. Pokuću se ovu. Jes, nezgodno se popit. Sve same pale. Nezgodno se popit jer vidiš ti ovdje ove malne i tamo je lješnjak, znači ovo će se morat ovdje sklont. A šta će se morat? A? No nije to, ne, ljestve. Ja. No nije ljestve, a ovo poposti. Ali vidi, ima požutle. Sačka doći. Požutle su. Uglavnom, evo ima i koja malinica. Imaš dole, te se mogu sa poda. Ja, te sa poda što bi se. Sad ću ja ovu, ako po njoj nije puš. Sad ćemo vidjet. Evo je otišla u majčinu. Ništa. Ali uglavnom, ove su jako dobre. Jabuke. Onako, vrlo su ukusne, slatke, budu baš super. Šta nam je ovdje? Ja veze nemam šta je ovdje. Pojma nemam, ali nešto ima. Ne znam, ovo vjerovatno Elma zna šta je. Majko, isto onaj šipurak, ali nije ovo šipurak. Ja i bilje. Znate kakva sam vam ja s biljkama? Ja bi se otrovala od biljaka. Ne znam šta je ovo. A možda ovo druže nešto? Pa jest! Ovo se sve nešto osjemenilo. Valjda. Vjerovatno je to. A pogledajte koliki je taj maslačka, koliko ima ovog lista od maslačka. Znam koliko u stvari zdrava ta salata od lista od maslačka. Al džaba ovdje se hoda i šta znam. Pa šta je to sva oprema? Tako, ospijem. I ne znam šta je ovo, Ernade. Koje? Pa vidi ovo, rekao ja bi se otrovala kad bi krenula, ili da ovo druže sad ostalo? Ovo, jel? Pa ja, kakav sam pomisla da je ovo šipurak? Ja sam se da je šipurak. Ja sam ozmin, ovo druže. Pa ti ja bi se otrovali, bila, pa vidiš da je ovo druže? Ja mislim... Jel ovo druže? Ja mislim onaj pitom, samo da ima onaj pitom. Da bolj, sam ja prekad ću. Bravo ovo. Nemoj, dragi, Ernade, ti ja ćemo se potrovati kako je krelo. Ali dobro si ovo družo. Ma ja mislim da... Pa jest, evo vidiš šta se dešava. Šta je to sad? Hoćeš to da skloniš, jel? Pa ne, to se mora da bi se jabuka oslobodila. Kakva je to metoda? Evo ne. Prosto moram, jer on se previše širi, ovaj lješnjak. Nije ovo lješnjak, ovo ti je ona, kako se kaže, ovo baci tu. Aha. Ma korov je tu. Ta ti je truhla. Nije truhla, ovo ti je najbolja, žuta. Ne, ono... daj ti meni te druge. Pa šta si to nabrao, dvije, tri, evo. Ali dobro što kažu, evo ti. Ovo su najbolji žuti, sad ću ti što evo. Kažu... Evo, da vidim tebe, kako ti tu. O, jesu, one su prva liga. Slučaju. Ja koliko sam mogu, ja sam... A sočne. Sočne, a, sad je.
Dobra? Sve što duže stoje, ne treba više. Vrlo paće, ne, sami. Specifične su. Sočne, tačno sočne. Puna soka. Sad da ja trebam da uđem. Koje valjaju, koje ne valjaju, znaš. Mogu se one malo i oprati. Au, vidi ove kako su dobre. Izvini, ali moram ti uzeti tu jamku. Pogledaj. To su one žute. Ma kome se to ti izvinjavaš? No, jednom pauku. Ona je bio napuno. Wow. Pa ti samo teo dozdu. Pa to su ti što sad pale. A? Pa sad sam na njih. Pa to ništa ne može stajat. Pa može. Ti se truhlošina tu stavio, Ernade. Kakve truhlošine? Pa... Ili se truhlošne ili one ubijene, pa nema ni jedne da je žuta. To je sva, na svako je smeđlo ili... Pogledaj, jesu ovo. Ili crv uletio. Pa te crvave jesu zdrave. Koje crvave jesu? Jo, jestina šuda, Bog sačuva. Koja je crvava, ta je zdrava. A dobro, te se jedu, što bi se reklo, u zeleni. Pogledaj. A ove zgrane, one idu za, pogledaj, za ono da stoji. I smeđujice, mogu ti reći. Ej. Ali su dobre? Dobre, sad i moram, ja. Sad ću ponovo doći. Sad pa sad. Pa još, da mi makar još jednu navrata. Sve oni zdravi, sa grani su ovo sve. Ima i ovdje, hoćeš ovu ću ovdje što sam ja 30. Malo prije pale, od ozgu. O, ima i podosti. Brzina puta viština. Ljudi, krenuli smo ova, joja Ernadu, tačno smetam, ja izašla iz auta i laganica. Krenuli smo kući. I hoćemo nešto da kupimo kao neki mini food holić, jer stvarno mislim da nemamo ništa kući. Pa smo vas vratit ćemo od ovog robota da uzmemo jaja. Najbolje kad se ima jaja u frižderu, nekako je čovjek najrahatniji. Ono nekada ako ti je mrsko i kuhat u tom momentu ili nešto, ili ako je žurba, jaja su zakon. E sad ja uvijek pravim ono sad, obično po dva bjelanca. Sa nekim povrćem ili tikvice ili prasa ili tako nešto. Tako da ćemo uzeti jaja, uzet ćemo i neko povrće, voće. Graha voće najviše. Ima jabuka, hoće ti graha? Graha treba najviše. Treba ti bolanova kamera. A mogu ti graha praviti ovih dana? Ja. A, jel da? Jo, vidi dobri kolica. Možda to je provoza. Nije ova najbolja kolica. Nisi baš rauta. Ja, što sam izgubio ključ ovdje, ali... Aaaa. Ali su najbolja kulica ovdje. Pratim te, Selma. Prati, gdje gledam ovo nešto šta je ovo? A to je za sunčanje. Sad se kupuje za sunčanje. Ovo je nešto kao da osjećam kost. Neki preparati nisam ih probala, nemam pojma. Uglavnom, brzinska kupovina će biti obavljena. Idemo lagano na konkretne stvari što ti kažeš, jel? Da, sam da vidiš toalet papir, sam da vidiš vam nešto cijenu. A vi džezvi. Cijena mi odgovara. A vi džezvi. Koja? Ovo za cijelu familiju. Ja vidi ovo, minus 50% na metalac. A prošlo, a nije. Nije, yes. Do 30.9. 30.9. nisam pa uzavljala. Eto mi je žao. Ove su im super mali zvijelice. Ove će nam trebati... Te su najbolji za šećer. Treba će nam ti neki šećer. A, to su najbolji. I za so, i za šećer, i za rižu, i za sve. Yes. Ćemo uzeti. Hajde, pokažem vam i... Sama. Pa sad imamo čajluka. Za bacanje. Baš imamo. Više smo ljudi počeli unositi boje u životu.
to mi je drago. Pa kafu kad piješ da imaš ubojena kafa. E, sad se vidjeti. Valjda ćemo se vidjeti. Ovdje smo prvu obavili kupovnu, jel? E, ja ću vam da pokažem samo jaje i ostalo. Hajde da vidimo šta si. Šta evo jaja. Jaja su bila 7,70. 7,70. Jesu na malo, ali su, brate, super. Od jaja izmijem. Pa nama, realno, ni ne treba ono, nekad mi uzmemo onih 10 i onda nam bude stvarno malo, zafali nam. A ovako kad uzmemo 30, ako su ona velika, baš da nam ostane preko. A ovako kad su super i onda i cijena dobra, kako da može. Koliko je taj takozvani... Tariguz, da vidimo cijenu tariguza. Jel cijena tariguza, sad ću ropiće tariguza sačuva. Po čim da ga tražim? Tari. 2,85. Ja sam mislio 2,60. 2,85. Evo, kulena. E, kulen je taj bio 5 i nešto, jel? Jesmo na umko nešto kulen. Šta ovo tebi danima na umko dao kulen? Nema, pojma. No, sam kaže, joj, Damije, kaže, ali da, damo ono neki, ko kako bi vam rekao? Morat ću tamo probati ga malo sjećam. Ja, ono... On ide, ovako, znaš. Ukosa, jes. I on bi trebao biti malo ljutkas. Jes, on ide sa sredini i onda ideš. Ja. Jesu na sredinu, pa onda... Mora valjati. To ćemo da vidimo. Završena priča. Jesi pokazao svježi sir? A, jesam. Svježi sir je bio 3... Negdje smo ga zijali. 3,05. Jaj, drag, jer nade ispade Pavlaka u majčinu. Ovaj je bio 3,05. Eh, ovaj sam htjela da probam njihovo, ovo je neka robotova marka, da isprobam ovaj ajvar. Ne znam, što djeluje mi nekako, mi djeluje dobra mu boja. Ja ocjenjujem ajvar po boji, vidiš, ovo ima neku narandžastu, ne volim kad je ajvar ono crven. Tako da vidim koliko je bio ovaj ajvar, jer što bi ti rekao, tvoj će biti ajvaros. Ajvar 3,20. Eto ti, blagi sam uzela zbog tebe. Pavlaka. Jesi je to razbio? Pa dobro, nije puno, ali od ozgo. Razbio je domaćine. Sad ćemo od ozgo da jedemo, ne od ozgo, ne od ozgo. Sad, sad moram uzeti nož iz bušta od ozgo i onda sam to i onda pomoći. I sad ti ljude je u kecu neku, da moraš je prebaciti nešto. Reč. Koliko je ta bila? 4,85. Zor je tutko? Nije, 4,60. 20% mliječne masti. Mlijeko. Šta je to? Eh, mlijeko, ne, ja više što kaže Ernad od Marke, sad je to, ali svugdje je to tako. Marka je 70, najjeftinije mlijeko, to a je da Bog sačuva. A mi smo uzeli ovo kao Marko 85, jel? Ja? Ali 2,0 mjesnoća, to je ubi to je kajma pod ozgu. Kajma pod ozgu, mlijeko. Kako ono ti kaže da mačka može prijeći preko? Boli glava, je. Džava, hajma sljedeći djet je ti šampon. E, tati Lea. Tati Lea, on, dobra je to, to je neki domaći cuk, negdje kod kiseljaka, nemam pojma. A yes, znam da je onako, yes, aha, ima, fina je. Pojnička se ide, tu je yes, ta. Fina je onako, vode. Imaju te okuse sa zovom, imaju onaj kivano, kako se već zove. Ja, imaju tu i limun, neki Marko i 20, ovaj Marko i po bio sa zovom. Evo, kupiš jedan, dobiješ dva. Nije gratis. Bolan, to ti je regenerator. Ali eto, šampon i regenerator dobiješ za 7,95. Miće, loši on se kupa. Otkud loši? Lokši. Ja, kako se zove? Ne mogu sačuvat. Lijep integralni 2,10 u kapitanu, a umorna ću. 2,10, to je keks. Ovo je mene keks. Lijep. Sve gledaš kroz keks. Jo, ja dobro si, ja sam mislio ovo za mene i za golubove. A znaš šta sam kontio? Ja sam kontio da je onaj Linda Pek, onaj hljeba, on je Marka i 80. U Zenci? Nije u Zenci. Kako pa čiji Linda Pek? Ja, u Zenci je Linda Pek. A i možda ovdje izvoci? Ma nema, pa nije onaj, kako se zove onaj od ozgo sa buća potka. A onaj stilo. Stilo, ne znam, nije. Kad... Znam na šta mi piše. Ma ja. Ne znam, nekako tako se zove. Kupili smo jogurt 2,10. I to bi bilo to, jel tako? To je izašlo 40, 2 marke, to ja znam. Ovo je pre mini food hall. Nije bio uopšte
neki aman zaman, ništa posebno. Ovo ti je samo da imaš malo, da pomalo uzmaš, polazalo, da ćeš ako naveče po dani, lezi spavaj, pa je najsmješnije. Znate kako on ovaj jaja strogo pregleda datum i to kako ide, jer obično kad kupimo gledamo stvarno da im je dobar datum. I onda on kući stalno prati te datume i kad skonta da je ostalo još neka dva dana, kaže on nema vala ništa danas, kuhanit ćemo jaja. Pa je li tako bilo? Jer kuhanit ćemo jaja, daj odmah 20-ero, ako 20-ero ostalo, odmah 20-ero taj stavlja. Tako da ima tih opcija, mislim. Nema, kod nas. Trebamo još povrće, voće uzeti. Je li tako? To ćemo gore u komšilku. E ovako ti kad krenemo, kad ponesemo neke stvari. Sad je šov bio za limun. Ja ljudi moji kontala, nama treba voća, povrća, svega. Ne treba nama ništa, nama treba na kraju samo limun. Samo limun? Samo limun, ništa drugo. Ostalo sve imamo, imamo ono, imamo zaleđenu. Sve imamo. Imamo, isto kad smo se vraćali iz Enternadova, mama nam je stavila i neki jabuka, ima i ti jabuka. Ima i salate, nema čega nema. Ima i salate, pa vidiš, balade. Šta ti je? Kaš nam pravi taj varos? Pa... Ljudi evo govore da žele da praviš taj varos. Ništa specijalno. Znači ljudi, pišite u komentara, dosta vas je već napisalo da žele da vide taj varos. Ako vas ima još, pišite nam u komentare. Ja ću napraviti. To bi bio ajvar po Ernadovom receptu koji bi se zvao ajvaros. Ajvaros. Drugo je ajvar, drugo je moj ajvaros. To su dva različita ovaj... A po čemu te razlikuju? Pričao pa ti reču, šta stavljaš u njega? Reču u boji, u kvalitetu, u tegli. U tegli, u svemu se razlikuje. Pa koje ćeš tegle za njega koristiti? Specijalne tegle. A znaš šta ti savjetujem? Nije ovo ne bi ti trebala nositi. Ne, ostavi, to ću ja ponijeti, ostavi. Ajde, aj bac meni, vidim. Ovo, slobodno. Što mi izmaknu ruku? Slobodno, to je bio... Tegle, nije, dobro. Nego u kakve ćeš tegle pakovat? Treba specijalno... Da li je ovo snimano? Pa snimaš, piše ti rec. Aha, nema minutaži. Jel, molim te, kako ćeš onaj... Vidjet ćete. Želimo da vidimo tvoje varos. Specijalno, ne smijem to otkrivati ovako javno. Znači, definitivno, izlačimo, praviti aj varos, samo biće nam pište. Biće i jaja, da li vas još i, da... nema čega nemoj, neće biti. Nemoj, dragi, jer na ovdje prenao. Pa jaja, normalno stvar, mora jaja biti jaja. Jedno pa, jaja i snaga. Pa tebe će čimburos. Ne, aj varos. Čimburos, bolje. Aj varos. Oni u Zenici imaju čimburijadu. Ovo se zove aj varos. Kad će čimburijada? Svaka čast. Da Bog sačuva. Ništa ljudi, to bi bilo to, idemo sad kući. Mislim, ja sam žena, vidite vi da nosim tri tašne. Dvije ovdje, treća vamo. Meni vas da to treba za neku, za nešto kad radimo. Ja ću ponijeti, ja ipak, za svaki slučaj.